Čekajte da vidite ko će vam se uključiti sada. A reci mi, kako me ti odmah vidiš, brate? Tebe vidim. Čekaj, brate, moram te neki. A imaju te ljudi cijelo vrijeme da znaš. A imam nešto, čekaj. Čekaj, dajde stavim neki filter, brate, izgledam jako umorno, što i jesam. Ja, a gdje ti je ring mačka? On je u sobi tamo. Evo me u stolici svojoj. Smijem se. Kao da. Znači, nećemo... Dopisujem se. S kim se dopisujem? Ne, dopisujem se sa Kaćom i sa Divnom. Imamo grupu, ali nešto nevezano za... O, sad ću se smijem. Za nešto drugo se smijem. Sa njima se drugo nešto smijem. Čekaj, uglavnom... Ti si me odmah ukapirala, a znači plakala sam, znala sam šta ti je u glavi bilo. Je mogu se ljudi ne kapiraju neke stvari? Pa, a moja greška što nisam objasnila šta je prethodilo tome, ali jebi ga. Ne treba sam šta ti objašnjavala? Da, ne, ništa ne gažem. Bitno je da je challenge je accepted, kao što vidiš. Spora je u tome što, to je isto da ti, na primjer, moja mama dođe i tebi pametuje kako da budeš u show biznisu, kako da se ponašaš. A ti dođeš mojoj mami i pametuješ kako se pravi burek. Ne ide. Ne, it ne ide. Ne ide. Tako da svako svoj posao navodi. E, ali mislim da će se ima u glavi biti večeras pre spavanje. Pa da, no, ja ne znam kako se zvirzi, ali bit će. Hajde, ti koji su sumnjali u mene, fuck off, kao. Ko bus, jao. Ne znam, ne smijem da komentarišem, mislim, komentarisala sam ti u porukama, šta mislim o... Nisam vidjela, moram da pogledam. Ne, svi koji sumnjaju u ono što ja radim, fuck off. Ne sam sumnjavala neke stvari, tako je lako onaj u privatnim porukama objasnim kom nekom treba da se objasni. Znaš, ja sam tu tvoj medium. Medijom, znaš, to riješim sve. Ali, u suštini, radiš i taj posao jako dobro. Ne sumnjam ja u tebe. Ti je jebe, ne vadi mi. Ne, znaš šta, objasnit ću sad ljudima stvarno šta se desilo danas. Ne danas, nego više dana, brate. Privatno me maltretiraju ljudi za nešto i onda, znaš, onda ljudi to ne znaju i onda ja moram da reagujem da ja malo promovišem sebe. Pa redi, zaista. Mislim, hvala mu. Šalim se, htjela sam, ne, zapravo, iskreno, htjela sam njega da promovišem, pošto je, kažem ti, danima sam maltretirana da bi se on promovisao. I onda sam shvatila, rekao, ajde da ga promovišem više, jebote, jebote, stavit ću te na story. Uskoro mu izlazi cover, pa mu treba marketing, ajde, evo te. I onda sam skontala u stvari da sam ipak sebi uradila reklamu svoje pesme. Jer mi je sad meni u glavi nosop melodija. I ja ne znam kao onda zviždim, ali uglavnom tako je počelo. I onda sam se smijela i onda volim ljude koji su ukapirali o čemu se radi, brate. I hvala ljudima koji su prihvatili moj izazov na TikToku, baš je cool. Evo, javljaju mi se čak i neke drugarice, kaže sutra čeka se sreda da i one zvižde. Aha, znači, ne znam zviždala bi ja, ali ne znam. Pa samo imitiraš, samo otvoraš usta. A da, ja nemam ja taj TikTok, ja sam tu bolest preskočila, izvini, vrijed, ali ne moram baš svuda da budem. Tako da, eto, šta ti kažem, da pomognem čovjeku, više mi je stvarno dosta tog privatnog maltretiranja. Ko ne zna šta je, neka spamuje leku, pa će leka da im objasni. Uglavnom, evo, da pomognem čoveku, pomogla sam svoje lepe pesme, Amorova strela, koja je veliki hit. E, mogu da ti kažem, jako fino zviždi. Ipak, ne bi ja stavila nešto što ne valja, Bože me sačuvaj. Da, to je bio izgoda.
na tom snimku. Pa zašto sam bila tu ja pored? Sad sam malo fucno. Zašto nisam tu ja pored? Šalim se. Nije, služe, ne, stvarno, nije mi stvarno nikako namera bila da diram Slobicu. Pa ne, on je, ja stvarno nemam ništa više da kažem, ružno za njega, bilo po prošlo, to je njegova stvar. Što se smeš, manjke mi? Bolje da ne pričam, bolje. Nego sam se samo enervirala privatno što me maltretiraju, da bi on napravio neku reklamu, zato što mu izlaze neki cover i onda preko mojih, znaš, ono, maltretiraju mene, i on to, znaš, ono, vrlo dobro zna, i onda rekao, ajde, ebo ti reklama. Neka si. U osnovom, ako može, Jennifer Lopez čuje sa Didijem, mogu ja. Mislim, ne treba da se uključimo Sloba i ja zajedno u live. Slažem se. Da on to uživo krene da zvišti. A proziviš dobi. Koliko predstavljati. Znači, ismejala sam se, neko pitao sam plakala, nisam plakala, nego mi krala, bile suze, smijela sam se za nešto drugo, pa sam se smijela za to i uglavnom ulepšan mi je dan danas. Mislim, bio mi je super dan, sad mi je tek ulepšan. I hvala ljudima eto što su te na TikToku, da... Neko je nazvao iz... Da odredite challenge, ja stavljam to na story i to je to. Znači, ja... Svi me maltretiraju. Ne maltretiram na menadžer, ja njega maltretiram. zbog tog maltretiranja. Stvarno, mislim, stvarno se zezamo. Bilo bi cool fora da smo Slobodan i ja u dobrim odnosima. Da. Nismo mi u lošim odnosima. Mi samo nismo u nikakvim odnosima. I onda se ja šalim, a bilo bi cool kad bi on bio normalan čovjek koji zna da se šali, yes. S obzirom da je on usrao stvar. Valjda ja ne bi trebala da se šalim. Pa ako sam ja već krenula da se šalim, onda bi on trebao da se šali. I bilo bi cool da možemo zajedno da se šalimo. Sada kad je sve prošlo i svako je nastavio svoj život. I ja volim da se zezam. Ali ne volim da me neko onako, znaš, maltretira na taj perfidan način kao što on to radi, a radi. I to ljudi ne vide, znaš. I to mene jako nervira što ne vide, znaš. A ja sve radim transparentno. I onda ja izgledam nekog ko njega maltretira, u stvari on mene maltretira privatno. Jako je teško izlaziti na kraj sa tim ljudima što imaju te niskoprofilne kurvanske pozve. Poteze će mene pozve. Poteze. Pa to, ali, znaš šta, ja nisam takva, znaš, i rekao sam baš Leki danas, rekao, i on kaže nešto, ne može da shvati, rekao, ne mogu ni ja, pitaću jednu devojku kad izađe, ona je na tom nivou, pa će mi ona objasniti o čemu se radi, ja isto ne mogu da shvatim, tako da, zbog toga sam, hajde, rekao, evo te ta pesma, Mamaro strela, ima već godinu dana, rekao, je malo, rekao, još da se zavrti malo bolje, neki hype da bacimo. I bilo bi stvarno cool da on zna da prihvati šalu na svoj račun, i ja kao se prihvatam na svoj, a u ostalom, jer imam toliko dobrih fora, ali ono, trudim se da se kontrolišem, stvarno, da se kontrolišem. Sad da nešto kažem, nije dobro biti sa bivšim u dobrim odnosima uvijek, tako ti je kod mene nedavno, ovaj live nećemo moći sačuvati zbog toga. Ja u dobrim odnosima sa dva... Snimaju nas, inače, mene tu snimaj da izađemo u novinama. U super odnosima ostala sa dvojicom bivših. I uključim live. I meni su oba dvojica uključena live. Komentarišu. Ovaj misli da je poseban, ovaj misli da je poseban. Sve komentari jedno ispod drugi. Znači, to je bilo... Pa dobro, neka misle da su posebni. Pa znam se ko tebe tako su uključi sad. I Sloba i ne znam. A ti nemaš ti toga. Neću ko Sloba, nemam ja toga. Kad Sloba se ređu, kad Sloba se nije uključio ni ovako u životu svom. A kamo li sad? Jo, strašno. Ali mi previše ono... očekuješ od osobe koja ima takav smisao za humor da, joj, sad morat ću da uvrijedim nekoga, on... Uvrijedit ćeš mene zato što sam ja to birala, fuck you. I ja sam isto tako birala. Ali isto, najgore nije tako. Nije tako, vrate. Ima smisao za humor, ne znam šta mu se desilo, vrate, čovjek je prsu skroz.
ozbiljno je ozbiljno psihički nije normalan. I onda se ja tako nekad sprdam pa ispadam da ja nisam normalna, zato što on, ono, brate, čuti i onda na druge strane radi nešto i onda to se ne vidi, a vidim ja i onda se ja tako iznerviram, pa onda se smirim i onda rekojde, no, znaš ono. I onda ispadne tako kako ispadne, ali ovaj, što sam htjela da kažem, Slobo, dobar dečko, dobar je kao lebac. Da, slažem se. E, da, non stop golim, brate, i čak su moji fanovi napravili sliku, niko ništa, ono kija, brate. Zato što se družim samo sa muškima i oni non stop govore brate i ušlo mi je, jako me to iritira. I mene iritira, moraš da prihvatiš, stvarno. I jako, ne, to... Mm-hmm. Tako da, i znam da sve to iritira i mene, ja kad čujem da nije mi dobro. Vrate. Mm-hmm. Uglavnom, eto, digla si prašinu, ali što, diže prašinu ženu, ali što, mene sad uvali u to? Ali to sam, ne, pa ja sam na engleskom napisala, a vidim da je informa, evo mu naslov, Informer je preneo, evo ti naslov Slobice, brate, evo ti, brzo izbacuj cover dok je još sveže. Izbacili su i super su preveli, jer ja sam stavila to ispod, napisala da, što sam napisala? Ispod sam napisala da ljudi traže non stop da dobiju neki odgovor, jer im... slabo ide nešto u životu i onda moraš da ih naučiš kako treba to da se radi. I evo ja sam ga naučila kako treba to da se radi. Dobio je naslov Informeru, idemo samo jako, Sloba car, idemo ludilo. Tako da... nisam popila ništa, popila sam dve, znaš sam počela da pijem kafu dva ili tri u jedan i toliko imam energije, inače ne pijem kafu zbog pritiska, ali to mi nešto u posljednje vreme, mislim ništa mi ne škodi, ne znam šta je, i imam energiju i zato uglavnom, eto, naučila sam kako se prave naslovi, i kako se promoviš Amorovo strela, vrate, i to je to. Ja bi se ono htjela da znam da zviždim, pa bi ja možda neku njegovu pesmu. A stvarno bi to uradila. Majke mi bi stvarno, evo, sebe stavila kako zviždim neku njegovu pesmu, a stvarno ne znam, samo on može to da radi. Još s onim bitom koji isto ne znam, znači jedan je Slobar Danović. I tako da... Ti znaš da ja volim ono njegovu pjesmu Bivši, jel da? E, ja i ne volim, jedino volim s Cerdeso, mislim, of course. A to pogotovo. Nemam mnogo da me voliš, ali samo njegov deo mi se sviđa, iskreno. Nekako mi ne ide tu Dara, no hate for Dara, nego stvarno mi se sviđa, recimo, ta pesma. Pogotovo kad se davi u kolima, znaš. Ne znam ništa da kažem, pre neki dan sam rekla nešto me Milan, evo šta se desilo, Milan me nešto... nešto je rekao za brisanje podova, majice, ovo ono, ja sam rekla, zezla se, da, Slobina, on je rekao, nemam pojma ni ja, izašao je neki naslov i Sloba je se požalio Leki što sam ja to rekla, iako se uvredio čovjek. A je rekao, okej. Okay. Tako da, ništa, sve najbolje, Sloba je, mislim, car, vrate. Ono što, on uopšte nikad ništa nije ružno uradio. On je car, ima da ga peremo na 360 stepeni svaki dan. Opravno, da. I svi sutra 20 časova da zviždite ovu pesmu. Ima da ga, pominjamo ga svaki dan. Jer on to želi, vrate. On to jako želi. Prosto, a meni, iskreno, mene to ništa ne košta. Dajte mi jednu stvar, recimo. Daj mi Leka 10% za ovo, ali među nama i 2,5. Tvoja nova pjesma. E, moja nova pjesma, pa neću ništa da kažem, ja čekam da da dižeš napravi neki hype za mene, da mi vrati.
Čekam ga na Twitteru, vrate, da baci neki, čekam ga na Twitteru da baci neki, neku mudrost. I na Instagramu, gde je baca? Na Twitter. Ne, na Twitteru vodi moj hate profil, briše ružne komentare za sebe, ostavlja ružne za mene. Pa dobro, i to je pija. Pa dobro, ali imaš ono kao, brate, nemoj. Ali nema veze, uglavnom čekam da baci neku mudrost sada. Pošto je veoma mudar čovjek, jako. Jako je mudar čovjek. Jedva čekam da vidim, naravno. Jedva čekam da baci mudrost na ovaj moj potez. Sad, da mu dam besplatan PR savjet, iskuliraj, kao, nema ništa da govoriš. Nemoj, molim te, znaš li kao, bolje nema ništa da govoriš, nego da lupaš gluposti. Tako da moram da pazim šta govorim, zato što se on jako iznervirao za te majice, kada sam ja brisala, nisam, rekla sam, da kažem, nisam brisala, poslala sam glasnu poruku da nisam brisala pod sa njegovim majicama, nemam te majice kod sebe, sa svojim sam brisala i bila je šala, Slobodane, nemoj da plačeš, sve je okej. Dobro. Svi sam pustili kolektivnu suzu. Mislim, on se zbog toga iznervirao, a ne, ja se nisam iznervirala za sve už drugu života. Nemo da, to je davno prošla priča, daleko iza tebe, nego mi se zabrinjava. Ja sad u svojoj glavi imam jedno, iz ovog lajva, sve što si pričala, jedno 5-6 naslova. Ja sam nadam da liči na nešto ovo, sad kad uslikaju i novinari, a jednako su počeli onaj glupo... Reci, šta ti zanima? Zanima me kad će nova pjesma, kad ćeš pokazati svog dečka. To me zanima. Za koga radiš? Za koga novine radiš? Za CIA, FBI, šta hoćeš, OSA. This is the case for FBI. Da, kad ćeš pokazati svog novog dečka? Nemam dečka. Sam ćete pogledat ovako. Nemam stvarno dečka, majke mi, nemam dečka. Nemam stvarno... Dobro, simpatija, vratili smo simpatiju. Ne, nisim, pa mi smo se zezali i to je otišao predaleko. Ja ne mogu više ništa se zezati, majke mi, isključit ću se. Isključit ću se iz ovog sveta. Jedva čekam da se isključim iz ovog sveta. Ne znam, ljudi se šale. Ja se tako šalim, da znaš. Da, samo što ja imam... ono kao, ali mene to zabavlja samo, nebitno. Uglavnom, nemam dečka, pesma nova će biti kad se ovo sve završi, više pesama i to je to polako. U stvari pričajem akterin za svoje nove pjesme. Tako je, moram da ostanem aktualna. Naravno. Da, u novine izlazi, ne, najče mi je kada... Nikad neće imati dečka djece, Bobina, Paćenica, Forever. Pazi, djece su... Zašto čitaš te stvari? Ne, sam je izašla, mi ne čitam, ne, čekaj, ali moram na ovdje odgovorim. Moram na ovdje odgovorim. Koskar 2020, to sam u stvari, ja sama sad pišem. Bobina, Paćenica, Forever. Pa jesu, pravo si, sve je to tačno. Kad sam bolje pročitala, upravo si. Uglavnom, zna si me pitala, brate. Ne znam još da pijem kako, brate. Stari za svoje nove pjesme, tu smo krenuli, manci ti hate profila i ti takvih komentara. Leo, koji ima 7 godina, rekao bi ti prvo pravilo interneta je da ne čitaš komentare. Ne, izašlo mi to pa za ne, ja ne čitam, ja se smijem. To me mama naučila još davno. Kad sam izašla. Mi se smijemo tim ljudima. Ma de ja da vodim život na... Mislim, to što se pokazati sama znaš na internetu, to uopšte nema ni delić onoga što zaista jeste tako. Naravno. Naravno da ne pokazujem svoj život šta radim ceo dan. Ja u stvari stvarno jedva čekam da Kić riješi svoje probleme sa povjerenje u muškarce. Sad, ne mogu te obećavati da će to se desiti brzo, jer ja 8 godina je prošla, ja još uvijek muškarcu ne vjerujem. A što misliš da nemam povjerenja u muškarcu? Nemaš povjerenja u muškarcu. Ne možeš da imaš... Nije, minimum. Posle ti trauma koje ti nabiju... Pa znaš šta, nije to... Kako ti ja besnim? Baš suprotno. Smatram da...
smatram da, ne znam, nekako me to naučilo da, da baš kako treba da bude, kako treba, šta treba da tražim i tako dalje. Naravno. Inače, još jednog dana ja jedva čekam da se taj dan desi i da budeš sretna kako zaslužiš, da znaš. A i to da je... Kad se desi, ja to nikad neću podeliti javno. Mislim, možda bi tebi reći ako privatno. I ne znam zašto me pitaš, što ste za bilo šta, ali ovo neću nikad podeliti javno. Dok god ne budem imala bebu u stomaku, pa moram, ili dok se ne budem udavala, pa se saznala da sam se udala. To fali, porodiš se, sakrivaš stomak 9 mjeseci, porodiš se i govoriš da si tetka. I tad možda kriviš ako hoćeš. Ne, ne bi krila svoje dete, naravno, Bože me začuj. Ali kažem ti da ne bi ovo nikada, zato, baš zbog ono fazon, napravili bi fan i hate profile tog dečka. Mislim da to nikom ne treba u životu. Više bi imao fan profila, ali ajde. Naravno. I onda, meni i bolje, neka samo pričaju i pišu o Slobi. Jesi, ja Slobu najviše volim, ne mogu bez njega i nikad neću moći. I to meni samo olakšava da živim svoj život. Bar me ne spajaju, mada... Znaš što mene novinari, moram da odem jednu stvar, mene kad novinari zovu i pitaju me, znaš, kao, ovoj dečko, kao, ono, kao, piše se, priča se, Jerko, slušaj, rekao, piši ti, samo ti piši Sloba, ja ga volim, znači, Sloba zauvek u srcu, nisam se oporavila i tako to, jer meni je to mnogo lakše nego da se bakćem sa 30.000 imena da mi stoji i svaki put da mi izlazi i da sam imala 30.000 simpatija. Pa dobro, ima to logike, ima logike. Ne, tako ti se pomene sa Slobom posle svega. Pa, ništa. Pa, to su ljudi to tako. Pa ja sam, imala sam dečka koji me varao, pa sam se ostala u super odnosima sa njim. Lakše nama, lakše svima. Što bi se ljudi svađali? Bilo bi super da svi ostavimo dobrim odnosima posle... Posle svega, posle veza, posle... A ne mogu, ja sam samo šalala. Naravno da ne mogu da ostanem u dobrim odnosima sa njim, zato što on mi to ne dozvoljava svojim postupcima. Inače bi ja bila cool. Znači, ajde zaboravim ono što je bilo tamo unutra, nego posle toga... I tek sa, što najgore, ja tek sad saznajem još neke stvari, pa mi ono kao malo mi je... Kako ti objasnim... Blam, brate. Blame same sebe, blame što saznajem to tek sada i onda sam rešila, sad ću samo se sprdem i to je to, mislim, Bože. Dobro, znači... Jer sam živjela sam pre ovoga, živit ću i posle i to je to. Mm-hmm. Eto, sad sve, mislim, ljudi sad smirili se, koga zanima, evo ima tu i kuka. Čak sam napisala su ptičice. Uglavnom, vrlo je važno da ljudi imaju humora, da shvate sve, jer humor će spasiti svijet na kraju, zaista. Kada ti to daš ono kako napiše da Sloba juri tebe, privatno ovako, javno više previše. Slobica je psihopata privatno, a ja sam javno, može tako. Šuti, jebim ti. Reka sam mu to, ja ne brini se, znam on to. Evo, može tako da se dogovorimo lepo. On je psihopata privatno, vi to ne znate šta kaka je psihopata, a ja sam javno, evo, pošto moram, ja njemu samo javno odgovaram. Pošto on zna da mene iritira što radi to privatno, a on zna da njega, ja znam da njega iritira što ja radim to javno. Tako da, evo. To vam je definicija Slobodana i Kristine. Opušteno. Ljudi, urati, ljudima ne možeš objasniti, stvari su ovakve, a tamo neko radi tajno. Meni su 8 godina radili, svašta nešto tajno. Znam i bolje da ti ne kažem šta znam sve. Neću ti govoriš zato šta sam saznala, šta sam ti radila. I dođeš, sam i ti kažeš, oni su meni radili to i to. I da sam ja ispričala sve što su mi radili, meni bi ljudi rekli, ti si luda žena. A u stvari jesu. Ali dođe trenutak da obog zadrugu ovu lijepu, hvala ti Bože, stavite tamo u zadrugu pod kamere i ti onda tamo, oni sami pokažu kakvi su u glavi i koliko im namještaja fali tamo. Da će Bog zadrugu ovu lijepu. Jebi ga. Sanje ga. Ne znam šta da ti kažem, brate. Smešno mi je. Ja zašto mi je ova serija uključena, brate?
pričao sam televizor što sam sad kontao da mrzim ove serije. Vratite se španske serije i Kasandre. Počela se opet to da radiš. E tako, kaže, da. Znači, uglavnom ljudi jako je teško vam neko te tako kurvanske politike sprovodi iza leđa i udara nisko ispod pasa, to niko ne vidi. Znači, niste ni sve. Stola gore da to smješkaš, jer ako kažeš što se dešava ispod stola, ljudi kažu, kaže, ti si luda. A taj neko nisi ni svesna ove šta se radi i privatno. Ne samo što se tiče ovog slučaja, nego uopšte za sve druge ljude. Da. Tako da... Pa kad bi pričali o tome... Hrabro od tebe što ti to otvoreno kažeš ako stvar stoji, a da će Bog da opet bude pod kamerama sve, pa da opet se zna ko je ko u svemu tome. Ne znam, Boga mi. Javlja se Osvaldo, mislim, da, svaki dan mi piše. Kasandra Ljuta. Joj, to sam pročitala. To sam pročitala, ženo. I to su, šta li sad pričaju? Sad će meni ovi tvoji onaj, ja sebi raštisila to, imam sam par nekih fini normalni ljudi kod sebe na profilu i to kod me se pojavi u live do 150 ljudi, normalni. Ali tvoji ovdje? Muda su uvek u modi, ima muda, ostalo je nebitno. I agree with that. Da, to je jedino što treba. Aha, kad smo kod toga, muda su uvijek u modi. Jesmo zapijeli. To bi trebalo da bude i savjet nekim stilistima, iskreno. Još, šta je ovo sad zapijelo? Čava.